Od 2017. godine, kada je počela realizacija projekta Karavan igre, uz podršku fondacije Art Mentor iz Lucerna u Švajcarskoj, kroz različite aktivnosti su najširoj, pogotovo najmlađoj publici u 29 gradova, približeni balet i savremena igra. Ne volim balet, obožavam ga. Samo kao, ne znam kako da ga opišem, više varijacija nego pre, ali da, mislim, malo mi je to teže. Ja mi kao, uhvatilo me se sve stres, kada ćemo kao da ne padnemo negde pa da se ne polomi i to. Balet volim zato što mogu pokretima da svoje emocije iskažem i ne moram ništa da govorim. Dve predstave u jednom danu, pa je malo naporno i eto. Program Karavana igre obuhvata izložbe, filmski program, prezentacije, časove baleta, savremene igre, hip-hop i break-dance za sve generacije, zatim predstave i gala koncerte u izvođenju prvaka i solista baleta, učenika baletskih škola iz Beograda, Rima, Milana, Soluna. Dve baletske škole, u pitanju su baletska škola Rule Kafandari iz Soluna, iz Grčke, i baletska škola Nacionalne fondacije za igru iz Beograda. Mi smo udružili naše snage posle jedne veoma teške, jednog teškog vremena i pandemije koja nas je sve zaustavila. Mogućnost da izađu na scenu je zaista dragocena, jer oni, da nema Karavana igre, imali bi samo jedan koncert godišnje za svoje roditelje i možda neku formu javnog časa, a ovako putuju po Srbiji i mogu sa svojim vršnjacima da podele pred pravom publikom ono što nauče u baletskoj sali. I'm very happy that we had the opportunity to come. Ja sam srećen što smo imali prilike da dođemo. Ja predstavljam našu školu, profesionalnu i amatersku. Imamo 4 škole u Solunu. Ovaj koncert dokazuje da nas ples ujedinjuje. Todos los niños que se presentaron hoy aquí trabajan conmigo. Sva deca koja se ovde predstavljaju rade sa mnom. Ova škola oduzima puno vremena. Svi misle da je veoma dobra i žele da pomognu. Nacionalna fondacija za igru stvara uslove za kontinuirani rad sa mladim talentima u Srbiji i regionu i predstavlja most između iskustva starijih generacija i onih koji tek treba da daju svoj doprinos razvoju i afirmaciji ove vrste umetnosti.